Danas ćemo snimati Zoobu. A evo da uzmemo i gemovi. Vidite. Nešto kažem da sam prijatelj, jer mi već više to dosvatilo. I sad ljudima igram najviše za Nix. I sad ćemo igrati ljudi za gorilu jer je dobra. Tu imam ljudi neke kutije. Da, sve su to neke kutije za današnji video. Ali idemo level 5 gorilom, možemo samo neke stvari. Ali ajde dobijem neki item. Epic item. Item od 1 token. Možda dobijemo token ili item. Token, da. I sad ovdje može da bude neki karakter ljudi. Idemo. Hajde, može da bude neko. Jesam što dobro da ga bude neko. Hajde da napravimo klan. Ovako ćemo ljudi. Taj klan će se zove ovako. Će se zove Dule Pro. Hajde. Herc. Pro. Neće nešto ljudi suđi. Ful. To su, ne znam koliko ovi ima zubra, vidio više koliko zubra ima. Ne znam gorilu, mišan. Ali oni imaju ljudi ovog Steve-a. U taj tim, znači oni su najveći trešnici. Ajde ljudi mi da počnemo sve Bruce da igramo. Jer je sad brutalan, on kad izađe, kad uđe u ovaj bush, kad udari lika, on ima da bude mrtav za 1 sekund. Sekunda ima da bude mrtav. Tako da, već imamo jedan spear. Ne znamo odakle nam. Ja sam mislio, pa stao sam na spear 100%. Eto moja bomba, ali ja mislim vam da ima bomba. Vratno. Da, ima duplo bolju bomba. Eto je jedan Bruce, nije to Bruce. Ja sam Bruce. To je jedan gard, ljudi, i dva garda. Eta. To je ovaj legendary. Možda mogu da ko roknem. Čekaj, malo. Opa. Eta. Dobro, ljudi, pokupitaj. Vidite, ljudi, šta imam sad? Ovo cepa. Od ljudi, da niko ne vidi. E, tamo ima jedan gard, ali... Tu ima ljudi gard. Opa. Hoću se hilovati. Mislim da postane nevidljiv. A ljudi mi je ovamo. Super. Vidite ljudi, bus je... Gutova. Na brati, ja cepam liku. Znam ljudi. A ne mora ta fora ljudi. Pomož ali neću. Ti ćeš mene da napadaš. Dođi. Dođi kod mene, dođi samo da vidiš šta ću ti napraviti. Vidi on me skače. Opa. Nećeš ti protiv mene. Imam tamo za kopinek. Dobro ti ima. Mrtav si! Mrtva si! Idi po heal! Idem ja po heal. Tačno. Ti ćeš mene. Dođi. Gledajte nam oni zid. Brate žirafili imaju heala. Nek dođu vam, pa ću vidjeti. Ima ljudi mi ovamo. Možemo ljudi... Ja mislim da će pobediti za Bruce jer je dobar. Nije baš toliko on slab. On je jako udario on čoveka. Ima da bude mrtav on. Ej, idem ja ovam u zbunje, pa posle ako neko dođe ima da krokne. Tamo je zona, već je zona počela. Ču ljudi ovdje ostanem. Ma idemo ovam. Posle ćemo tu žirafu. Ote ovi ne mogu... Opa! Ljudi? Kjerovali smo se. Ljudi panda koji beže od zone. A ja ću da je roknem. Vidi, sve imam najbolji item ljudi. Imam legendary ovo. Lizi.
mrtav. Ja da budem lik mrtav. Ono se žio sve za lek. Dođu vamo. E sad ne može da beđeš. Stavite zid. Ne može nikada me udari. Sad ako neko dođe, ima da bude mrtav. Ajde, dođe, dođe. Neće ljudi da doći, ljudi. Neće niko da doći. Može da su. Super. Dakle, nismo mogli da su. Ovo je panda. O, smo je vih smo stali. Ođe mi ku. Ku, mrtav. Nema šansi biti proti mene. Nema šanse nikome da može ništa ljudi. 10 kilo lagana priča ljudi. Idemo dalje. 10 kilo. Da! Ovi smo kutiju. Ajde, otvorim ljudi. To nije neka dobra kutija, ali ajde. Hvala proći. Možemo i da čekamo. Koliko je košta? 3 tokena. Ne košta 3, ali ajde. Košta 3... Bak! Super, neka abrejdova. Ajde malo da igramo za bika. Jer posle kad budem ja 69. level, tada imam da cepam ljudi. Trenutno mi je bik najslaviji level. Neko ćemo malo... Gledao sam, na primjer, Impetrišone tako. Kako igraju za bika, ali oni su, brate, mnogo dobri za bika, tako da. Ja najviše znam da igraš za bika, znači. Bika je nekako brutalno. Posle kad on naleti na, ono kad trči na nekoga, on ima da bude umrtav za 1 sekund. Tako da, ljudi, evo, pogledajte. Ako nikad niste igrali za bika, ovo može onda uraditi. Plus ako udariš, ono ti se brzo abrejduje bomba ili vidite item koji se brzo abrejduju. Evo ljudi, vidite, tamo još jedan. Dođe vam. Mogu da kod okna. Gdje ćeš ti, da ti njene djećeš? Eto, možda mu bio ovi. Eto, niks je onako... Priličan. Brz je. Ne. Eto, dobre. Ne. Ne, ljudi, drugi bitk. Ljudi moji, ajde da uzmem niksa. Bik, ne znam da igram, neću da ti igram, jer ljudi treba da mi bude malo veći level pa da ubijam ljudi. Ljudi ćemo igrati sa Zanixa jer mi je brutalno, on mi je nekako najbolji. Ajde vratite prva partija za brusu pobjeda. Lisica, nisam ja čuo lisica kako se derka u majmun. Ali dobro, ajde. Ne, kako mi pokupio? To je neki lag. Ne mogu da ubijem ovog, nemam ni jedini itemi. Ja, kaj ima valjne pušku. Puška! Dobro, on ima bolju strelu. Idem da ga ubijem. Zatim ću mu ubiju u gardovi, beži. Bika. Beži. Kako mu bilo? Gard. Ovo moguće mi. Finn se zove ovaj. Gdje ti Aikosin? Gdje ti ubio me gard, ovo moguće. Mislim, jesu remo da... Jesu sam ubio me gard u sred partije. Treba sam da uzim oni luk tamo. Eto. Piglin. Nije piglin, ovdje ima zlatni luk. Da. Ne bi zlatni kopijem. Vidi, ne mogu da ga pogodim, ne mogu. Dobre.
idem ja da pokupim ovo. Da idem da pokupim ovo. Samo da ljudi već ne spori. Inače, ljudi ima ovo jačanje luka. Sve fantastično. Evo, tamo je level 1. Super, ja mogu mi možda bika da ubijem. Ljubio sam ka. Vidi. Veberica. Ovi gardi možda mu ubije. Vidio je legendary, neću ipak ubije legendary item. Još vidjeti ganj. Kad u meni. Level 3 ovaj. Sad ja mogu nikad urohnem. Ne. Vidi, pokupim ovaj. Dobro, ljudi. Dobio sam ovaj bol. Sada sam kupio lekovi. Gledajte sad koliko možda ide, šta je ovo? Ove! Ma ne. Ne mi spredati, ljudi. Kako se kroknuo? Dođi, dođi. Vidi, vidi. Ne verite, ne može ništa protiv mene. Ipak može, ipak može. Hoću da bacim bombu. Konačno mi šani. Ovo je bit. Ne može niko pogledati leka. Skoli ja da beđu neko pokupi bitka leka. Baš mi briga za njega. Bitno da ja neki ovaj legendary ball. To je najbitnije, ljudi. To je ljudi bit. A tu je jedna kornjača. Će biti mrtva. Opa. Opa. Bik beži. A, beži, bežiš. Bežiš, opa. Super. To je kengur. Će biti sad mrtva. Super. Ne! Potrebao sam na lek da postavim. Ovo je biti će krade sve. Bik je, brate, ovo je pro. Pro bik, vtf. Zove on pro? Zooba se zove. Znam kovog. Kako ljudi ovo ima. Evo će jedan lek da pokupim. Ili možda mogu da pobijem. Ljubio ska. Ljudi. Super. Ljudi ću mi bije. Znači, nećeš ti proti mene. Ne. Dobro. Kao me ne obi žirafa, ljudi. Žirafa nije dobra, ali ja bih volio da je dobijem. Ali iskredno, nisam nije mogu da biti. Nemoj to ti se što, nemoj to ti se, čekaj. Ljudi moji, to ti se opisao tog svijet, nemojte zabraviti. Loop like, patite se, odlučite i šerite za ako stanete palite sam se na ilično mesto. Mi se vidimo u sljedećem epizodi. Ćao!